Jedan od najtraženijih mladih bendova u regionu, slovenačka rock and roll atrakcija Joker Auto održat će veliki koncert 23. avgusta u Open Air korneru Luke Beograd. Euforija koju Kris, Bojan, Jan, Jure i Nace izazivaju kad god i gde god da se pojave, potpuno je neverovatno. Oni su generacija ljubavi i nade, a ogromnu fan bazu imaju širom Evrope jer su koncertima na evropskoj turneji stigli od Londona do Varšave, a karte su mesecima unapred rasprodate. Reakcija publike koju čine uglavnom devojke podsjeća na zlatno doba Beatlesa. O njima je izveštavao i britanski BBC. Ako mislite da su poređenja preterana, ostanite sa nama i vidjet ćete i snimke sa koncerata, ali i njihovu energiju uživo u našem programu. Bojan Svjetićanin, vokal, i Kris Guštin, gitarista, su sa nama u studiju. Bojane, Krise, pa dobro vam jutro. Pa dobro vam jutro. Pa kako ste? Pa evo, naspavano. I ne naspavano. Ko je više naspavan? Pa mislim da sam ja. Jel' tako? Da. Uspio sam da zaspijem ono kad smo stigli. Kris je imao malo problemčić. Da, ja uvijek idem malo kasnije spat. Aha, kažite mi, evo koncert, ima li uzbuđenja? Kako se pripremate? Ovo je, sad ima kao treme, jel' tako? Naravno, uvijek je pozitivna trema. Ako se ruka trese, onda je dobro. Jel' tako? Da. A baš se onda trese. To mnogo se trese. Da, je li sve spremno za koncert? Jeste? Sve je spremno. Sad smo imali, recimo da malo duži odmor i vratili smo se nazad, falili smo jedan drugom, što je jako pozitivno nakon mnogo vremena koje smo proveli zajedno, praktički od Eurosonga dalje nismo stajali. Tako da evo, opet se volimo, opet si falimo i odsvirali smo koncert sad pre par dana i bilo je top, tako da smo spremni. Da. Luka Beograd, zašto baš Luka Beograd i da li očekujete, naravno, mislim, pretpostavljam da očekujete da će biti puno, i da li očekujete da će biti zaista opet mnogo devojčica, devojaka, žena? Verovatno će biti, da. Mi smo željeli jedan koncert na Open Air u Beogradu i to će biti naš prvi i najveći koncert, mislim ne prvi, nego najveći koncert u Beogradu i prvi zapravo solo Open Air koncert, tako da činila se nam je Luka Beograd kao odlična lokacija za to i naravno očekujemo da će biti puno ljudi, a od toga puno djevojka. A dobrodošli i muškarci, naravno, i dečaci i svi između. A kakva je situacija generalno na terenu, ali realno? Pa realno je 70-30, ako govorimo o procentima. A nije 90-10? Ne, nije. Ne? Ne, nije. Tako se čini zato jer prvi redovi jesu većinski devojke. Muškarci se malo gube iza, ali znamo faktički po brojkama da smo negdje između 65, 35 i 70-30. Da, dobro. Veliki je, toliko je toplotni talas, vi ste na bini, kako ćete da savladate tu vrućinu? Pa evo, sad smo vidjeli da se ovako naveče temperature relativno lepo spuštaju na neku normalnu temperaturu, tako da ja verujem da mi ćemo dizati temperaturu, naravno, nazad gore, ali bit će jako ugodno i dođite. Jel' tako, da. Evo, u ovim trenucima mi gledamo i jedan od vaših nastupa. Koliko vam znači poređenje sa Beatlesima? Mnogo, ja mislim da su oni nama veliki idoli, tako da ljude nas prate kao što su Beatlove u našem regionu. Ja mislim da je velika čast za nas i radimo napred tako da bi bili kao Beatlesi. Da, vi slavite 10 godina karijere. Sad neko kad vas pogleda ovako, rekao bih, ma kakvi 10 godina, delujete vrlo mlado, ali opet 10 godina za jedan bend je ozbiljna karijera, mislim, pogotovo za vas u vašim godinama. Kad se osvrnete na tih 10 godina, kako gledate na njih? Kako se sećate te prve godine, a kako vidite sebe sada, može bilo ko da odgovori? Pa evo, sinoć smo pričali da se ti sami početci bukvalno čine kao da su bili pre 2 života. Kao da smo preživjeli različite živote, kao da je taj bend stvarno deo nas već u periodima. Mi smo bili deca, imali smo 15-16 godina kad smo počeli i to je srednjoškolci. U stvari muzika ti je
stranska aktivnost pored škole. A sad, posljednjih par godina živimo od toga i mnogo se stvari promijenilo u to vrijeme, tako da je to stvarno jedna priča koja je toliko velik deo nas da ne možemo ni da zamislimo, ja mislim, život bez toga. Da. Kažite mi, kakva je, kada pričamo o saradnji sa određenim pevačima, kakva je tu situacija? Ali planirate neke saradnje? Pa negde sad, ja kako sam juče čitao, nekako sve vreme se nide tu negde, to se spominje. Da, mislim, uvijek volimo da napravimo saradnju sa nekom. Mislim, ove godine smo napravili prvo saradnju sa nekim srpskim artistom, inače Devito, s kojom smo snimili pesmu Supersonika. Ja verujem da ćemo i u budućnosti napraviti još neke kolebe sa artistima iz regiona. Pogotovo sad imamo plan da idemo posle ovog koncerta u studio i napravimo novu muziku, tako da ja se baš radujem da napravimo još nešto sa nekim artistima i svakako bi bila Senida odličan fit za nas, jer nam se čini da je Senida jedan najzanimljivijih artista u regionu. Da, tematika pesama, tematika svega što radite je šta? Pa malo mešano na žaru. Više manje ili ljubav ili neka, ajmo reći, društveno kritična slika. Mislim da nismo baš politički ofarban band, ali naravno ima tu dosta i nekih političkih komentara. Tako da ili ljubav ili društvo. Da, pregledi na YouTube-u, pregledi su zaista ogromni, ali imate nešto što biste onako izdvojili, na što ste posebno ponosni? Iskreno, nismo band koji baš puno razmišlja o tako tim pregledima, o nekim čartovima, nagradama. Stvarno nam najviše znači to da ljudi dolaze na koncerte, da osjećaju neku pripadnost bendu i toj fan bazi. Znamo koliko to ljudima znači, koliko nama znači. Mnogo nekih prijateljstava, novih ljubavi, tako se je rodilo na bazi te naše muzike, tako da mislim da je to bitno da se stvara neki community. Energija da se osjeti. Pa to je ta energija, jer to kad govorimo recimo o Beatlesima, ja ne vidim stvarno nikakvu uporedbu sa Beatlesima. To je bio, što se mene tiče, najveći band ikad i ne možemo s tim da se uporedimo. Ali što se tiče nekako širenja te pozitive, te vibre, tog malo rock'n'rolla kog danas verujem da jako fali, tu jeste ta uporedba legitimna, tako da ja se nadam da ćemo to raditi još u većoj meri i da se što više ljudi osjeti kao deo te naše ekipe. Da, spomenuli ste saradnju sa Devitom. Kako je uopšte došlo do saradnje sa njim i složit ćete se onako, pa neobičan je spoj, nije baš onako tipičan. Jeste neobičajan, ali zato nam je bio zanimljiv, jer smo htjeli da, mislim, sa svakim kolebom želiš ti da napraviš nešto što ne bi sam mogao napraviti, tako da Devito nam je dodao neku dimenziju koju sami nismo mogli stvariti. Mi smo naravno znali za Devita već godinama, pre što smo se upoznali, ali zapravo ne znam kako smo stupili u kontakt. Ja sam upisao na Instagram message da želim da mu pošaljem jedan demo i on je bukvalno odgovorio samo šalji. Ja sam mu poslao demo, on je odgovorio vrh, radimo to. I mislim da nije prošlo ni 7-10 dana kako sam već bio u Beogradu i radili smo pesmu. Da. Internet. Samo pišite Devitu, dobit ćete kolab. Jel' tako? Da, pišite mu i to je to. Da. Koncert u Ljubljani, angažovali ste bukvalno, ako sam ja dobro informisan, ljude iz... Karnevalski je bio nastup. Čije ideje uopšte to bila? Pa naša. Pre 1.5 godina i sad već malo više smo sedeli u našem prostoru i pričali o tome da imamo 10 godina benda i da želimo da napravimo nešto što još nikad nije bilo urađeno u Sloveniji. I iako je Slovenija mala, nećete verovati, mnogo nekih cool stvari je već bilo odrađenih. Tako da smo imali ogroman zadatak da se setimo nešto novo, nečeg novog. I naša pesma Novi val ima u refrenu taj poziv pozvani ste svi vabeni svi na karneval, pozvani ste svi na karneval. I odlučili smo da napravimo karneval. I stvarno, evo, to što gledate na ekranima, uspeli smo, imali smo preko 100 artista, cirkusanata, akrobata.
Koliko je teško bilo uopšte organizovati sve njih i koliko je, pa vi, neću pitati koliko je bilo teško obuzdati emocije, jer se ne trudite da ih obuzdate, je li tako? Ne, mnogo je bilo teško sve organizovati. Mislim, to je bio naš projekat godinu i po, samo sa tim smo se bavili u stvari. Tako da ovdje vidimo emocije koje su samo se isplakale iz nas posle svega što se dešavalo onaj dan i u godini i po pre koncerta, da se sve nekako ostvarilo. Da, jel publika ceni ove suze? Publika jako ceni ove suze. Moram da dodam još jednu stvar. 2 sata pre koncerta počela je ogromna oluja. Ja ne pamtim takvu oluju u Ljubljani i mi smo morali da evakuišemo recimo da 5000 ljudi u tom trenutku sa koncerta, jer smo imali već dnevno događanje preko celog dana. I oluja je bila toliko snažna, stvarno smo morali u nekom trenutku da evakuišemo ljude i stvarno je bilo pod pitanjem da li otkazujemo ili ne, jer sva struja i sve je bilo pod vodom. Evo, tu su i snimke toga backstage-a, sve je bilo pod vodom, evo. Uglavnom, i bukvalno odluka da se koncert održava je bila donešena, ne znam, 20 minuta pre koncerta, tako da mi smo već mislili da smo to izgubili. Tako da su te suze na kraju stvarno bile onako neka... Evo, pogledajte kako je to izgledalo, kraj sveta. Tako da te suze su bile samo neka emocija koja je bila stvarno na vrhuncu. Bili smo gore, bili smo dole, bili smo gore, bili smo dole, ali eto, završili smo gore. Ali ono što je negde vrlo bitno reći jeste da ni publika nije odustajala i evo ovde ima osmehe na licu svakako i kod ove devojke i tu su svi onako negde srećni i zadovoljni. Kada biste sada nekome opisivali svoj bend, kako biste ga opisali? Nekome ko, na primjer, ne sluša vašu vrstu muzike, šta biste rekli? Ko ste vi? Ja bih rekao da smo generacija ljubavi i nade. To je iz istog teksta kao Karneval, a sljedeći vers u tekstu. Ja mislim da to nekako najbolje opisuje naš bend i sve ljude koje nas prate. Da. Sami muziku stvarate, ali tako? Da. Šta je inspiracija za muziku? Kako ona dolazi? Gde dolazi? Jel imaš neko posebno mesto da kažeš, ja, na primjer, se bavim nekim pisanjem, imam tačno fotelju koja mi je za to pisanje. Nigde ne mogu ako nisam u toj... Stvarno? Da. Wow. Ja nemam toliko specifičan, ajmo reći, baš mesto, ali relativno... Mislim da jeste većina materijala napisana na kraju u mom stanu ili pre toga kad sam živeo još sa roditeljima u kući, tako da kod kuće. Dosta nekih stvari i u studiju kod našeg producenta Žarka, tamo uvijek bude ono kao to što se desi na kraju, te neke finishing touches dođu tamo, ali više manje stan. Da, kako vam se sviđa Beograd? Mnogo. Uvijek se volimo da se vraćamo, nažalost nećemo imati puno vremena taj put ovdje, ali možda kad dođemo za koncert posle 2 nedelje imat ćemo možda malo više vremena da ostajemo i uživamo. Dobro, a kakve su obožavateljke u Beogradu? Top. Jel da? Imali smo odlične koncerte u Beogradu. Svirali smo Dom omladine par puta i na Ušću i tako. Uvijek je fenomenalno, stvarno. Publika ovdje je vesela. Nekako uvijek dođe sa nekim nabojem energije, čekaju samo da ga oslobode i to je vrlo lepo. Dobro, ali meni se nekako i čini da i neko ko dođe bez energije kod vas na koncert i evo gledamo i ove snimke, pa mislim nemoguće na onu energiju odgovoriti bez energije. A to je top stvar, da se punimo jedan drugog. Nekad i mi dođemo malo energetski prazni, pa vrlo brzo dobiješ taj napon energije. Da. Izvolite, iskoristite priliku, pozovite svu svoju publiku, odnosno svoju publiku, svoje obožavaoce da dođu gde, kada, ukoliko i šta ih to sve očekuje. Pa evo, poštovani obožavaoci i svi oni koji nas mrzite, 23. augusta u Luci Beograd sviramo Joker Out na svom prvom open air koncertu u Beogradu. Leto je, bit će toplo, bit će puno ljubavi i nade. Uglavnom dođite, bit će nam top. Stvarno, mi smo odličan bend, obećavam.
i ne znam, upoznat ćete krasne ljude u publici, doživjeti nova prijateljstva i sve to što znam da vam fali jer toga nema na Instagramu. Tako da eto, dođite, vidimo se. Mua. Bravo, odlično. Toga nema na Instagramu, ja ću se samo negde nadovezati, dođite da osjetite zaista pravu energiju i da osjetite šta znači kada umetnik zabavlja publiku i kada prenosi tu energiju. Hvala vam najlepše što ste bili ovdje, želim uspešan koncert danas u Beogradu.